pošto je Lego je baš. A, da, da, da. Ništa, polako onda izađi. Da vidimo da će nešto nije rešiti. Prvo, prvo da izvadimo. Nije, verovatno je... E, jebeno, nešto curi. Ništa da povadimo onda. Sam mislio da će proći ono. Ima još jedan. Stavi onda kola na beton, pa da vidimo. Da se nije nešto ozbiljno sjeda. I evo ga, popisao sam brojeve, znači konačno su mi stigle te nove bučice, ma to nisu bučice, to su monstrumi. 52 kg, 48 kg, 44 kg, 40 i 36 kg, to su te nove bučice. A inače ja sam to tako osmislio kada sam planirao bučice od najmanjih. Prvo ide razlika 1 kg, znači 5, 6, 7, 8, 9, 10, onda ide razlika 2 kg, 12, 14, 16, 18, 20, onda ide razlika 3 kg, 23, 29,
ne, 23, 26, 29, 32, onda ide razlika 4 kg. 36, 40, 44, 48 i 52. Od 5 do 52. Pa izvolite. Ja bi se sada zahvalio Ivanu. On mi je inače sve ove bučice napravio, jako sam zadovoljan, bučice su precizne i povoljne, cijena je povoljna. Ja ću linkove njegovog Instagrama i sajta ostaviti u opisu, pa koga zanima da pogleda, inače Ivan sem bučica pravi i ploče i svašta nešto, predlažem da pogledate. I cijene su pristupačne, ja sam jako zadovoljan kvalitetom kako on pravi i sada mi jedino preostaje da isprobam nove bučice.